Žarko Mađić iz Beograda i Tamara Radmilović iz Novog Sada su sledeći tandem ovde. Žarko je u timu kod Đorđe Davida, peva pesmu Aca Pejovića Da si tu. Ovde pored mene Žarkov brat. Znamo ga, još kod dete. Da vidimo šta je Žarko radio sa Davidom. Iako znam da ljubav nema pravila, taj osjećaj krivice imam danima. Sa grube reči što su pale, za ruke koje nisu znale da zadrže te tu na mojim vratima. Proveravam telefon svoj iz navike. Lepo. Za propušteni poziv tvoj bih dao sve. Zar nije vredna ljubav moja, ni poruke sa tvoga broja? Zar mora bol u crno da me zavije? Da mi je, da si tu bar noći ove, da si tu jedino moje, da si tu da oči dušu otvore. Za sva vremena, da si tu pa makar i bio tvoja sena. Koliko već dugo pušta kosu? Već dve godine. Koliko? Već dve godine. Dve, a? Pa možda i malo više. Ja mislim da možda ima i više. Da. Ima jedno i tri, ja ga znam 5-6 godina odavde. Da, da, da. Koji tebe? Da si tu bar noći ove, da si tu jedino moje, da si tu da oči tu otvore. Da si tu bar ovog trena, bila bi za sva vremena. Da si tu pa makar i bio tvoja sena. Što je dobar kraj. Da si tu pa makar i bio tvoja sena. Hvala Žarko, bila je to prva pesma. Da, vidimo sada drugu kandidatkinju. U pitanju je Tamara Radmilović iz Novog Sada. Ima 33 godine, u timu je kod Saleta Tropika. Ovde je najbolja drugarica. Duška. Jel da? Novog Sada. Da, da, malo samo napredak umaš. E, hvala ti. Crveni lak, jel? Da. Nemaš ga ti, nego Sanja Đorđević ga ima, jel? Da. Ona misli da zna neke stvari ko ja, da te spremi za grad, da ti utoli glad. Kad otputujem, ona zna da si njen, a ti naivan sam, odmah postaneš plen. I taj crveni lak, miris uviše jak, novi drag svaki dan, kad se vratim u stan. Sve moje njeno je, da ode vreme je, a molit ćeš me sve do kraja sveta, jer znam, kad probudiš se sam, ti zaplakat ćeš na moje strani kreveta. Bolje da džuskaš nego da budemo statični. Pa dobro, ja volim da džuskam. Ti voliš? Ja znaš. Pa znam da džuskam, ne znam da pevam. Aha. Sve do kraja sveta, jer sam, kad probudiš se sam, ti zaplakat ćeš na moje strani kreveta. Sve moje njeno je, da ode vreme je, al molit ćeš me sve do kraja sveta, jer sam, kad probudiš se sam, ti zaplakat ćeš na moje strani kreveta. E, bravo, hvala ti, hvala. Bila je to Tamara, e sad ponovno Žarko. A idemo! Šta je ovo? Željko Šašić, druga pesma. Idemo! Je moguće ovo? Ti je lutko moja, gde moja lutka? Ne znam. A nećeš da ću... Svako. Gde da odem posle tebe, crno mi se piše. Ja kad patim, onda patim,
od svih sto put više. Ostavit ću svoje kosti među četiri zida. Razumi me i oprosti, srce mi se kida. Ti, lutko moja, zavodnice bilo, živi dalje ko da s nama ništa nije bilo. Rodit će se mnoge na ovoj planeti, a ni jedra neće biti tebi ni prineti. Tako je! Ne vidim tebe da se prijavljaš. Možda sledeću godinu. Pazi, znam te od osnovne škole, sad si već druga godina više škole, jel? Da. Red je bio. Pa vidim. Mislim, brat svaka čas, on si izdefinisao da bacio biceps, kvadraceps, triceps, sve, mislim. Sve, sve. Umrlo je pleme onih koji koja vole, što se samo jednoj ženi kao Bogu mole. Ostala je samo stvarnost, legende se ruše, oživeće možda neko zakopane duše. Ti, lutko moja, zavodnice vilo, živi dalje ko da s nama ništa nije bilo. Rodit će se mnoge na ovoj planeti, a ni jedra neće biti tebi ni prineti. Jelena navija, igra, svaka čas, hvala Žarko. Bije to pesma Željka Šašića, a sada Tamara Radmilović ponovo. Pesma Dare Bubamare. Jel polje jagoda bi trebalo? Da, da, da. Sanjala polje jagoda i mnogo naroda, kako poljem prolazi. Onda sam videla naše kumove i bele drumove kojim idu svatovi. Lica neznana i znana oko mene, a ja sama, jer ti nisi bio tu. Sve što imam sam ti dala, da si rekao bar hvala, ali nema čuda ni u snu. Nema čuda ni u snu i zato ne volim kad miriše ruzmar i zato nikada belu boju ne nosim i nikome više i ne kumujem i umirem. Samo da ne tukujem, zato ne volim kad miriše ruzmar. Jesi ona nastupa na ovom Sadu ili ovdje? Da. Ideš na snijem na svijetke? Evo, baš posle ovoga idemo. Odmah? Na njen nastup. Da. Znate se dugo već? Pa 15 godina. Wow. Baš. Vesela. Dobri, igra, peva. Da, Tamara je baš vesela. Uvijek. Zato ne volim kad miriše ruzmar i zato nikada belu boju ne nosim. Dobro, da vidimo. Jedva. Dobacuju i bravo. Evo ga, 4-1. Četiri glasa, pa i peti. Pet! Žarko, dej! Lijem, korona. Ko Davida u timu mora da se peva, da se glumi, da se trenira. I to ozbiljno da se trenira. Jer, Mađiću, ti si se transformisao u odnosu na prethodni krug. I brže, bolje si nam to i pokazao. Dobro, šalimo se malo. U svakom slučaju, 5 glasova ostaješ u takmičenju. Svaka čast, dolaziš iz Beograda, imaš 25 godina. Da. Dobro. I Tamara Radmilović, Novi Sad. 1 glas, nedovoljan za ostanak u takmičenju. Tu je Sale Tropiko kao tvoj mentor. Verovatno ćemo čuti koliko se vežbalo i da li se uopšte vežbalo u prethodnom periodu. Ali dobroveče, Sale. Dobroveče. Da, što se tiče Žarka Mađića, to je interesantna stvar. Kad je produkcija vraćala kandidate, ovi koji su ispali, pa smo trebali zbog korone, naravno, da popunimo, da bi imali na jesen malo više kandidata, tako da kažem. Žarka nismo vratili i
onda se jedna devojka razbolela i u poslednji trenutak kad smo gledali ovo, ono, ja kažem, šta da ga vraćam, ispašće opet ovo, ono, bio je ne znam kod koga pre dve godine, prošle godine bio kod nas. Kod vas. Tada kažem kod nas. Pa ajde, vratit ćemo ga, šta, nema veze, kad je već bio već nekoliko puta u takvu, ali brate, mislim, George, svaka ti čast, eto, šta da kažem. A i styling i sve to. Mogu li ja prvi? Kad si skinuo ovu jaknu, video sam i uzbuđenje kod žirija, neki članova i tako, tu je svašta bilo. Ali mogu dobro. Ja prvo? Ne može, prvo ja, prvo ja. Bosanić, daj Bosanić, hoću tebe za kraj. Ne, ja ću prvi, ja se prvi javim. Ne, hoću ne može. Ne, hoću Bosanca prvog. Zašto? Mađić, obuci tu jaknu. Znaš, ko se je skinut? Obuci jaknu. Ko pokazni. Dobro, sad može Jelena. Zakopčaj se. Šalim se malo. Ja znam momka dok je još išao u centru grada kod Radio Beograda. Tu stanuješ ili si u školu išao i viđali smo se. Pošto sam ja išao autobusom i ti si autobusom pa na 65. Da ti kažem, ti si stvarno večeras bio na nivou zadatka. Ja, meni se nije moglo desiti da glasam greškom broj 2, da vratim kolegi favor. Kako beše milo za drago, ali vraću mu kad mu bude mnogo važnije. Oca mi nije zbog toga, dalje, majko moje. Drugo da ti kažem, styling ti je fenomenalan, nisi ti pošao ovdje da se biješ nekim. Daleko bilo. Ono nije styling, ono je veliki rad, bre, čoveč u teretani. Šta je ja te... počinjem od sutra, hoćemo li ja i ti popić? Imam mlade za nas. Mi ćemo sa oni od 2,5 kilepe polako. Bravo, momče, bravo. I ti napreduješ pjevački polako. Da, sem, osim sitnica koje ti, ko kad ono biberiš, pa prečeraš malo. Vodi računa, muzika je pedanterija. Malo pedanterije uvedi i bit će sve super. Što se tiče curice, ja ne bi komentarisao. Meni je to bilo velika razlika između prvog i drugog. Tako da, prosto... Možda je moglo i bolje. A polje jagoda nije bilo loše. Ajde, nemoj. Pa dobro, jesu. Moglo je da dobije drugi glas. Dobro, moglo je. Čisto da se odmeri sa drugim kandidatima. Mogu li da ispravim, da ispadne moje uvo, da ispravim. Znate u čemu se... Jelena, izvoli. Dobro večer, oboma. Dobro večer. Dobro večer. Nema tu ništa. Dobro večer. To je sve prazno. Bosanac, nisam znala da gledaš momke po autobusu. Pa gledam, vidim koliki je. Gledam, vidim koliki je moj mađić. Ko ulazi, ko izlazi iz autobusa i ti prepoznaš ih i pamtiš ih. Ne, nego... Toko manijak iz autobusa, znate, ima oni što znači... Nego je momak se meni javio, ja ga u životu ne bi prepoznao i kaže, čika Dragane, ja sam takmičar. Kako si ostavio ovu soli? Jel tako bilo? Aj rec. A to je bilo pre... 6 ili 7 godina. I ti si zapamtio. Pazi, mora da je ostavio jako dobar utisak na tebe u auto, u 65-ici. Ne, ja sam putovao 65-icom, on je čekao verovatno drugi autobus. A ti si gledao koja je na stanici? A nismo džeparili. A, dobro. Evo ovako, meni nije bilo puno, ajde da kažem, muke oko toga za koga ću večeras glasati. Žarko, kao što ti je rekao Bosanac, jako dobar materijal i veliki potencijal. Ali sitnice te dele od toga da budeš zvezda i da se o tebi priča i između toga i da budeš na ivici da si ništa. Znači, te sitnice će upravo rad, vežba, trud od tebe da naprave ono što ti zaslužuješ. Znaš ko je Jason Momoa, to znaš? Zna. To je čuveni holivudski glumac Aquaman, je li tako? Ti stvarno izgledaš kao srpski Aquaman, prelep, prezgodan, talentovan, mlad. Uz pravog mentora možeš stvarno da budeš, ali po prvi put ozbiljno da se desi velika zvezda Grand. A kako su te bušili prošli put, ono je pa, kako su te nasite komade. Gledaj, ja ga bušila. Vidi, samo 2-3 meseca razlike i kako se sve promenilo. Ali da li sam ga ja bušila? Pa ti si ga bušila najgore. Ti si užas šta si mu sve govorila. Da li je to tako? Tako da li je to je. Istina? Nije, naravno. Kako nije? Da nije. Pa naravno da nije. Što se udvaraš sada? Mislim, ne, za... nije, zato što nije. Udvaram se, ima i snimak. Jelena je stvarno bila na moje strani svaki put. I kad su svi bili protiv mene,
A ko nije samo, bio da, na tvojoj strani? Nikoga. Pa ne, ne, nisam mislio ništa pogrešno, nego kad ste baš objektivno i realno pričali istina, da nije valjalo, Jelena i Dalje... Ali to se vidi kako je dečko radio na sebi, što se tiče i ove frizure i stylinga i vežbanja. To se vidi na njegovom mentoru, koji je toliko verovao u njega i ja mislim da svu zahvalnost duguješ njemu. Jer kad si ti prošli put ispao, ja znam da je njemu, da je Đorđu bilo jako krivo i toliko ono da je hteo sebe da pojede. Viki, ovo kakav si ti ispao večeras... ispao je zasluženo, odmah da ti kažem. Dobro, evo, ali ovo kakav je on večeras... Zasluženo je ispao. Ko je rekao da je nezasluženo? A sad je zasluženo prošao... Ja, klin ti u ploču. I hvala Saši Popoviću što hvala te je vratio. Hvala Saši Popoviću što te vratio. I Đoliću Davidu što te spremio. Tako je. Ne bi Đole mogao da te same nije vratio. Yes. Imaš još nešto da dodaš? Ne, sve smo. Jel ima tu još teko nešto da kažeš? Ne, Maro, sve smo. Maro, ništa. Ana. Sve rečemo, da, ne trubimo. Bravo za izbor pesama, George. Da. Hvala. Da, da. Oću Salica da čujem. Dobro... Dobro večer. Kako ste? Dobro večer. Da čestitam drugu i drugu na prolasku dalje. Hvala sve. Ovaj... Jel trebam da te prokomentarišem malo nakon svih ovih lepih... Daj, lepih, ono što si meni rekao. Reči rečenica. Ovaj... Dobro večer, Tamarice. Dobro večer. Kako si, draga? Super. Mogu prvo malo da pričam sa Tamarom, ako nije problem. Jako mi je drago da si se vratila u takmičenje i ona je bila stvarno vredna, moram da je pohvalim i hvala ti za svaki snimak koji si postala. Ona je stvarno radila i verovala. Ona je mnogo bolja nego u prošlom kolu i trebala je dobiti drugi glas, ali... Sve ono što si ti radila svih ovih par meseci dok je trajala korona, sad ovako javno, svaka ti čast na tome i ostani dalje pozitivna i veruj u ono što trebaš da ostvariš kao cilj koji si zacrtala sebi. Meni se jako mi se dopada ta tvoja neka borbenost i ta neka volja i želja što niko ne može da ti oduzme. Naravno, i mi dokle god smo živi dograđivaćemo sebi i naše nastupe i glas i nemam pojma i frizure i šta god. Tako da, što se tebe tiče, hvala ti još jednom što si izabrala mene da ti bude mentor. Hvala tebi što si se da je to tako fino ponašala profesionalno za svo ovo vreme. I žao mi još jednom što si eto ispala. Momče, dajte aplauz neki nešto. Ajde, ajde. Neko se nešto dogodi. Hvala. Hvala puno, Sale. Ja sam emotivan momak, moram tako da pričam sa damom. Momče, stvarno, dugo nisam vidio ovakvu momčinu. Momče. Ne, momčina, da. Momčilo, prava momčina. Momoa. Momoa. Momčina, momoa. Momoa. Bio si stvarno strava, imaš samo dve zamerke od mene, a to ću ti ispraviti ti, Đole, bez sumnje. Imaš to koje je non stop ono... Da, to su ti detalje, radit ću, Đorđe. I koje samo trebaš da promeniš, fraze su ti strava. Negde kad sam te video pomislio sam da će krenula kako je krenula stvar, mislio sam da je Dado Topić neki. Budim se u svetu koga mrzim. Tako zvuči zapravo. I rekao, strava, imamo dobar vokal 100%. Pa on je pevo si Dado Topića u jednom. A nisi pevo? Kada međutim, hej, lutko moja, idemo, radimo. I stvarno ti sad sve strava ti je to čučnulo i verujem da će Đorđe od tebe da napravi baš ono što treba. Ali to je stvarno zahvaljujući mentoru. Imali smo problem kako smo me vratili, nisam znao koju brzu pesmu da pevam. Đorđe je rekao to i... Ajde da čujemo, Đolete. Prvo, hvala ti što si bio tačan. Drugo, hvala ti što si mi verovao i sve što su ti rekli ljudi koji su pričali iz žirija, uključujući i Saleta, treba da shvatiš zdravo za gotovo. Nemoj da sumnjaš kad ti nešto kaže. Možda ja nemam biceps ko ti, ali to je zato što od 23. nisam ušao u teretanu. Ali još kad biceps budem napravio, onda ću da te bijem. Ljubim te, hvala ti. To je to. Ispunio si mi želju. Hvala. Pa kad smo već kod bicepsa, ako može Mađić, može David, mogu i Bosanac i Popović. Tako je. I Voja, Vojo i ti. Pozdrav za backstage. Hvala svima. Ne, prejako. Hvala svima. Prijatelj.